tajo, un tajo en un poquito de aire, trago bien, un poco de agua por ahí por el rollo, no sé si os he comestido, ni mucho más que hemos dado. За почеток ću vas zamoliti, ja sam i zastavila, vidit ćete šta treba da uzme nastavnici, šta roditelji. Uzmite, možda nije loše da pratite kroz čas i te upitnike, slobodno uzmite. Ja sam obeležila šta treba da uzme. Dobro, dobro. Upitnike naravno ne popunjavate sada, nego kada probi čas. Da biste što više vremena imali da uživate sa nama. Ovo je odeljenje treće 1, jedno bolje odeljenje škole. Ja sam ih učitelj Jelena Ivanović, znamo se. Mi ćemo za početak ovog časa, kako se prvo je zvuku, početi sa jednom igrom, jer je igra svima bliski deci pred nama i njih onda da se igramo, pa ćemo tako i početi. A za početak treba nam jedan dobrovoljac od učenika da izađe iz učionice i otkrije skriveni tekst. Igrali smo se to više u početi vas. I sad neko ću da te pozovem. Baš. Može! Ja sam brat od strane da su zvukovi jaci.
Onda ste glasnije čuli, jel tako? Dobro. A koje ste vi to vaše čulo upotrijebili da biste pronašli uzimu? Čulo čega? Zato? Zvučno čulo sluh. A čime mi slušamo? Oči da nam kaže, Danilo? Ušima, još ako su dobro oprane uši, oni dobro dobro čujemo, jel tako? Dobro, a neko da nas podsjeti, mi smo iz prirode i društva radili neke vrste kretanja. Pa da nam neko kaže kakve vrste kretanja postoje? Viktor, izvoli. Postoji pravolinijsko kretanje, krivolinijsko, kružno kretanje i talosno kretanje. Tako je, odlično. Odlično, Petra. Mi danas nastavljamo sa različitim vrstama kretanja i upravo ćemo danas raditi jedan novi oblik kretanja. Upravo jeste to talasno kretanje. I vidjet ćemo kako to kretanje proizvodi zvuk. Pa, molim vas da otvorite vaše sveske. Ja želim da zovem Viktora da bi svoj periodicu kretanju. Hvala, Dana, objasni što je to periodično? Periodicu kretanju je ako se nešto vraća sa mnom. Tako, bravo, bravo, svaka čast. Bravo. Zapišite nastup. Hoćemo još malo igre? Da, da, da. Možemo svi pažnje da slušamo. Treba da nam kažete šta ste to čuli za vaš. Kad prepoznate zvuk, vi ste jasni. Može, krenuti u glas, samo ste jasni. Oh,
Šta ste uradili, Sara? Radulović? Mi smo tada pušili uši da ne čujemo taj neprijatni zvuk. Tako je, to boli, tako. Evo i planeta Zemlja zatvorila uši i silne buke oko nas. I šta radimo? Znači, mi smo uradili ovo što su uradili ovi ljudi, kad smo čuli ovu zvuku. Zašto? Kakvi su ovo zvuci za naše uši? Šta bi smo mogli da kažemo? Mara? Neprijatno. A s druge strane, šta smo imali prijatno za slušanje? Ko će nas podsjeti? Jovana? Imali smo druga potoka. Dobro, će neko drugi da kaže nešto sledeće? Šta smo slušali prijatno? Đole? I čipsu, tako je, jedno je. I onda smo, neko je zažmurio, neko je zažmurio, šta radili u svete zvuke? Šta smo radili? Sad. Mi smo živali. Živali smo, evo kao devojka koja sluša pitanje na godinu koju ona voli, kako ona to u nekom zanosu sluša. Prija, je li tako? Znači, šta smo zaključili, što se zvukova tiče? Ko može da kaže, Viktorija? Mi smo zaključili da postoje prijatni i neprijatni zvuk. Ako nešto što naše uvo čuje onako i prije nam, a nešto nam i smere. Uopšte nam sve sa nešto što je jako bučno, tako. Što se slažete sa mnom? Da. Reci. Ja sam htjela da kažem čak i ovi prijatni zvuci, ovi crko ptice i žubor potoka na pesma, ako se pojačaju, to je bučno za naše uši i topa. Da, to će to učiti iz fizike ako ima neku zvuk visoku frekvenciju, neku nižu, nešto naše živo prihvata kao prijatno, a nešto kao neka obuku, nešto kao jako što ne znam da rekao, malo se ti bude bolje više. Dobro, ovaj zvuk se, deca, koji smo mi čuli, bio prijatno i neprijatan, ovako i zanakav, tu se dobija treći na neki sred. I uvek se prostire od neke žalosti. Zvuk se prostire kako bi se oni zvali, ako se zvuk prostire kroz njih. Da, da. Oni bi se zvali zvučni talas. Zvučni talas. Hajde to da zapišem. Zvuk se prostire ili putuje u talasima koji se zovu zvučni talas. Naše umo, dođete iz biologije učite sa nastavnikom Kovača, mogu raditi da vam objasnimo u jadu. Sada je dovoljno da znate da tamo u našoj ušnoj dupi, negdje u komunicu za boku, postoji nekakva budna obrata. I mi u stvari čujemo tako što vazduh kad uđe on zatreperi i počne sama budna obrata da treperi. I mi tako čujemo. E što je glas, što je zvuk jači, glasni, to budna obrata više treperi, neka to može da bude mnogo, pa čak kaže bole me bubne opne koliko viče. To znači to. I evo gde olovkom kasnije ćete moći da priđete, da vidite, olovka baš pokazuje taj deo, tu opnicu koja se zove bubna opna. To čisto sam vam rekla da informacije radi, ne morate da pamtite, a kad dobite oko peti razlog morat ćete da sam. Ali evo sad jedna informacija. Ili tako olovku, ili tako olovku. Ili tako olovku, da, ili to je tako. Dobro, eto. Ne bih da došli sad da stavimo sliku. Evo ćete ti da? Da, da. Sada se služimo prilićima, da formiramo kupe, pa da krenemo na šta radi. Ovo je sad bilo izgrevanje, jel da? Služite se, mi ovo ne delimo. U mene žele čokoladne. Na osnovu slike sa papirića pronađite svoju grupu. Ponesite sve svoje stvari sa sobom. Yeah.
za 10 sekund izdajte. 15. Lepo. Dovolite. Svi ste nekako bili vođene, šta su neko na ovom pisu. Jeste su bili govorili? Treći grupa su govorili. Može? Da. Idemo dalje. Otvorite listiće, svako uzme listić. Unutar grupe svaki učenik ima iste zadatke. Znači, vaši su zadaci su isti. Jel jeste? Svi čitate uputstva i radite po uputstvu. Svako iz grupe mora da proba ono što... Ja bih zamolila samo prvu grupu da svi čujemo zadatak za prvu grupu, da gore. Znači, neka vođe grupe pročita glasno. Stani, sad stije sada. Ajde, stani glasno, pročite da svi čujemo. Nadvojite balon, a onda ga pustite.